Today is day 24 of speaking Serbian for 30 days in a row. Ljudi iz Srbije i sa Balkana uvek pitaju zašto mi u dijaspori ne pričamo naš maternji jezik. Jedina stvar što jeste teško kad pokreneš da učiš srpski, hrvatski, bosanski ovde u dijaspori, recimo sad u Americi, jeste teško jer u dijaspori ima ljudi iz Srbije, iz Hrvatske, iz Bosne. Kad sam ja pokrenuo da učim srpski, to jeste bio jako zbunjujući jer kod kuće tata govori ekavicu. Onda kad idem kod moje crkve u Milwaukeeu, imaš ti ljudi iz Srbije, iz Hrvatske, iz Krajine, iz Bosne, iz Republike Srpske i govore jekavicu i ekavicu i naravno postoje i te reči koje često govore za te regione. Zamisli to sad, ti ne znaš baš za srpski jezik, hoćeš da učiš i čuješ onda jednu stvar kad si kod kuće, a čuješ totalno drugačiju stvar kad si kod crkve. To je jako frustrirajući, to je nešto što je bilo jako teško za mene i onda kad sam ja napredovao, onda sam ja mogao da prepoznam te razlike između ljudi iz Srbije, ljudi iz Bosne, ljudi iz Hrvatske, ali to treba vremena. Kad pokreneš, mora sve biti jednostavno i baš je teško kad nije jednostavno. Ništa, vidimo se sutra. Ćao!